Tabla na obali Šumaričkog jezera na kojoj piše plaža ne radi, kupate se na sopstvenu odgovornost, trebalo bi da bude uklonjena. To potvrđuje i izveštaj Kragujevačkog instituta za javno zdravlje koji kaže da je voda sada između druge i treće klase ekološkog statusa, pa je preporučljiva za kupanje i plivanje. Dobili smo nove rezultate od 5. jula. Institut za javno zdravlje redovno obavlja svoja merenja. Rezultat je ovaj put na radost Kragujevčana dobar i mi ćemo preduzeti sa spasiocima da kada to vremenski uslovi dozvole, a nadam se da će to već verovatno biti od ponedeljka, da obezbedimo dovoljan broj spasilaca, ono što smo po zakonu i dužni. Mi ujedno i krećemo sa radovima u ponedeljak, što neće ometati u gornjem delu jezera. Radimo na uređenju mobilijara, ali naravno u onaj plažni deo svi koji žele mogu da borave. Prisustvo bakterije Escherichia coli razlog je što je krajem prošlog meseca kupanje na jezeru u Šumaricama bilo zabranjeno. Poslednji rezultati govore da voda nije zdravstveno štetna za kupače, ali se preporučuje tuširanje posle kupanja i oprez pri plivanju, kako jezerska voda kroz usta ili nos ne bi dospela u organizam. Građani su se malo uplašili, rezultati jesu bili da je prisutna Escherichia coli, ali kao što ste videli, jedno patke plivaju po jezeru, a one su dobar pokazatelj da se to smanjilo prilično u dobroj meri. Rezultati se meri, naravno nastavit ćemo sa merenjem i dalje. Kao što opet napomenem, jezero je za ozbiljne plivače, dobro nek se razmisli svako ko ulazi u vodu, ali mi garantujemo za onaj deo koji je obeležen bovama, za sve ostalo, kao što i piše gore, plivate na svoju odgovornost. Intenzivniji radovi na uređenju desne obale Šumaričkog jezera trebalo bi da počnu od naredne sedmice. Radovi će biti izvođeni tako da ne ometaju posetioce i kupače, koji će ipak morati da imaju malo razumevanja i strpljenja.